Vidimo se ponovo negde oko nove godine, a do tada ćemo da užbamo da plešemo. Normalno, znate. To je zadovoljstvo da vas imamo. Drage dame, pošto ste onako pričali o ozbiljnim temama, vreme je da malo podignemo atmosferu i razvidimo. Ja, nažalost, ne mogu da se multipliciram, ali ću se truditi da nadoknadim to ovim line dance-om. Znači, ponavljate šta ja radim. Pripremite rukice, idete u desno, malo seckate u desno, pa malo u levo, pa još jednom u desno, pa još jednom u levo, bravo. Kako se zove to? Ovaj ples je bio popularan posle Makarene, znači line dance, last ketchup se zove, pa pokazujete ovaj značić unazad, tako je, 4 puta. I sad ono što Srpkinje uvek dobro rade, to je ove rukice ukrasne iz folklora i pljesnete na kraju. Možemo muziku, pa ko preživi neka priča. A izvini, a da uče publika gde može da uči, kaži im. Svi koji žele da se usude da plešu, Dare to Dance, svi detalji su na ekranu, dobrodošli ste, vaše da se usudite, a naše da vas učimo. Muzika, može. Pazi. 5, 6, 7, 1, 2, još jednom. 1, 2, 3, 4, bravo, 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 vrti, još jednom. Još jednom. I 5, hop, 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 hop. Elma! Hop, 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 bravo! Pa ja bi ovako do kraja, izvolite, sedite. Ali nije kraj. Nije. Vidimo se naredne subote u isto vreme. Za sam kraj znate šta ide? Mantra Magazine In, ples koji se zove Magazine In Dance. Ajmo. Ponavljate za mnom, videli ste ga pre pola sata, sad učimo. Jeste. Desna ruka, leva ruka, preko ruka, pipni ramena, vrati, pa malo sitnije, cile sitnije, bravo. Pa jedna ruka gore, to je desna, leva, srce za sve oni koji su nas gledali. Vratimo ruke gore i mašemo do nekog tamo sledećeg puta. Može. Ćemo uz muziku? Divan si, može. Ajmo, muzika. Hoćemo da ustanemo.